super tajna jugoslovenska svemirska stanica Krčedin 1244. Pa ja ne mogu vjerovat što vidim sopstvenim očima. Mjesec je izbačen iz orbite, a to će izazvat globalnu katastrofu. Moram upozoriti VD komadanta naše super tajne srpske svemirske stanice Krčedin 1244, drug Aleksandra Balaša. Nemam ja vremena za ovo pričanje u sebi. A opet, ko žurio, vrat slomio. I onako je Drugi svjetski rat u toku. Vidi šta se sprijema čovečanstvu. Nešto što nismo mogli ni da sanjamo. Gravitacija će potpuno biti izmijenjena, a zoološki vrt izmešten sa Kalemegdana. I sve to jer neka tajanstvena sila izbacuje mjesec iz orbite oko Zemlje i šalje ga u sudar sa životom kakav poznajemo. Više ništa neće biti isto. Mademoiselle Gorica, ja bi ti vrlo srećan što odplesala ovaj ples sa vama. Zadovoljstvo je moje, profesore Šulc. Sada ćete morati da izvinete mene, jer moram da se malo ulepšam. Idem do perem kosu nad kadom. Samo molim vas, ugasite bojler, profesore Šulc. Naravno, mademoiselle Gorica, ja uvek ugasila bojler da štedela struju. Tako je. Odoh ja, eto nek vam pravi malo društvo onaj vaš budući fojverenik. Ne zaboravite da ugasite bojler, profesore. Ne brinite ništa. Koliko mi se gadi ovaj čovjek. Konačno ste se pojavili, gospođice Gorice. Izgleda da je gore sa gospodinom Šulcom bilo interesantnije nego što sam očekivao. Zašto ste toliko nestrpljivi, gospodine Knauf? Da niste možda ljubomorni? Da ste malo pažljivije posmatrali otkad smo se prvi put sreli, shvatili bi da ja ne preferiram ženski pol. Molim? Zašto vas to toliko začuđuje? Ja moram priznati da sam veoma iznenađena ovim što čujem. Pa evo, mislim na sredini smo 20. veka. Zašto je to čudno? Na kraju krajeva ova moja gruba spoljašnost, ova moja bujna kosa, ovi prelepi brkovi, ove muške crte lica i vrlo izražena marvelovska vilica ukazuju ipak da sam jedna nežna duša. Mnogima sam srce slomio, do duše i noge. Možda ja samo nisam želela to da vidim. Moguće. A da li ste vidjeli ono što sam vas poslao da vidite? O da. Pronašla sam spisak svih agenata Wehrmachta. Međutim, ono što će vama biti veoma interesantno također se nalazilo u sefu profesora Šulca. Šta li bi to moglo biti? Pronašla sam jedan stari dnevnik. Dnevnik koji je pisala Vivian Knauf. Bakalili? Moja Bakalili?
Otkud dnevnik Bakalili u sefu tog prokletog profesora Šulca? To se i ja pitam, a nadala sam se da ćete vi znati odgovor. Dajte mi da pogledam. Pogledajte. The Subtle Art of Not Giving a Fuck, ovo je neki bestseller, ovo nema veze s tim. Ne, pogledajte. Čekajte, da li ste mi pogrešnu knjigu? Evo ga. Dnevnik. 15. februar 1913. Ja sam zgrožen. Ovo je dnevnik sa snimanja pornografskih filmova 1913. godine. Bakalili u glavnoj ulozi vodila je dnevnik. Nemojte se uzrujavati toliko. Tog jutra sam se probudila napaljenija nego ikada. Došao je gospodin Špricer sa svoja 3 prijatelja. Uzeli su me na krevetu, komodi, natkasni, na kavezu za ptičice. Ne mogu da... Nemojte, molim vas. Samo da još koji redak. I onda sam izigravala 2 čađave dvocevke. Slonite ovo od mene. Odakle ova bljuvotina kod profesora Šulca? Ne, dajte mi to. Idem da gubijem. Gospodine Knauf. Gde je on? Gospodine Knauf. Šta gospodine Knauf? Morate se smiriti. Ovo može da nam ukaže na nešto veoma važno. Šta? Ne znam, moramo prvo da pogledamo detaljno dnevnik. Znam da će ovo vama biti... Počinje tek u 7:30, ja ne mogu da čekam dnevnik. Dnevnik vaše bake, pobogu. Ne, ovo ćemo komisijski spaliti. Ne smemo to da uradimo, znate i sami. Ako neko se dočepa ovog dnevnika Gorice, da li vi shvatate da je sa mojom karijerom savršeno gotovo, da sam potpuno kaput? Ne brinite, u mojim ste rukama. A ja ću čuvati vašu tajnu, kao i ono prethodno. Već sam vam rekao da sklonite ruke s mene, zaista me ne privlačite. Više me privlači gospodin Šulc, moram priznati. Začuđeni ste. Veoma. To objašnjava vašu ljubomoru od malo pre. Vi možete, pored mene, da se skinete goli. Ipak bih preskočila taj deo. I ja ne bih osjetio apsolutno ništa. Nemojte govoriti unapred, gospodine Knauf. Što, imate nešto možda što drugi nemaju ili imaju? Možda ste... Vi znate da sam ja misteriozna žena. To bi možda objasnilo mnoge stvari. Za vas i onako kažu da ste... žena sa mudima. Gospođice Vivian, snimanje počinje za minut. Doći ću kad budem spremna. A nekad me neki balavci zovu. Ja sam Vivian Knauf. I jebem se kad ja hoću. Evo je, počet ćemo sa snimanjem, evo je. Miči se bre, miči mi se s puta bre, stigla sam. Dajte mi onog kepice na prasetu i onu dvojicu sa pionirskim ćunama. Spumisam dupli viski s seterom i nek me neko fotka, hoću ovo posle da postavim na Insta. Oša snimanje su toliko dosadna da sam drogirana i mogu da ih podnesem. Ajde, počinjite odviše, nema vremena za bacanje. Vreme je alkohol. Idemo, akcija!
Gospođice Gorice, mislim da je vreme da igramo otvorenih karata. Bacite vaše karte na stol. Odavno krijete nešto od nas, to je mene. Pobogu, gospodine Knauf, zašto biste to pomislili? Zato što odavno znam, mila moja, Žizel. Kako ste to saznali? Pa vi mislite da sam ja pripadnik Wehrmachta bez veze? Da nemam doušnike? Da ne mogu da potkupim bilo koga za 20 evrića? Zar to mislite? Ne, samo sam verovala. Šta radite to, gospodine Knauf? Ruke u vis. Odmah. Pomerite se levo. Još. Do kamina. Tako. Kad naiđe profesor Schulz, ubiću vas oboje. Olakšajte sebi dušu i recite sve sada što znate. Gospodine Knauf, vi ne znate šta govorite. Vi ste potpuno poludeli. Prestanite. Ja držim pištolj, odnosno ova dva prsta, jer nemamo rekvizitu da vas nisam čuo. Radite više za ovu stranu, to odavno znamo. Ali niko ne zapostavlja Wehrmacht, pa čak ni jedna mala, lepa Žizel. Gospodine Knauf, to nema nikakve veze sa istinom što govorite. Ne znam šta mislite da ćete da dobijete ovim... Mon chéri. Pa šta se ovo događa, mila moja Gorice, zašto vaš verajnik držala pištolj u peren? Prestanite. Dignite ruke i vi, debeli. Ja ništa ne razume, Gorice. Šta se događa? Zašto besam vaš verajnik? Pa ja nemam ništa sa vašom Goricom. Ko da bih ja pa imao nešto sa njom. Mazin Gorica, pa molim vas, recite nešto. Ovo biti nečuveno. On to zna, profesore Schulz. Prekinite oboje. Dosta je bilo više. Gospodine Knauf, smatrajte se da sam vas izazvala na dvoboj. Molim vas, birajte oružje. Već sam izabrao, profesore. Molim vas, neko drugo. Ja biti alergičan na olovo. Da li mogu na trenutak da zaustavim ovu histeričnu raspravu? Profesore Schulz, da li vam je poznato ime Vivian Knauf? Dakle, vi znate Gorica za to? To sad nije važno, profesore. Mislim da je trenutak da nam kažete sada šta znate. Molim vas, prestanite. Prestanite da igrate te vaše igre, Gorice. Odnosno Žizel. Mislim da vi imate mnogo više tajni, gospodine Knauf. To više nije vaša briga. Vama je vreme odzvonilo. Možda. Ali ne zaboravite da ću sa sobom povući i vas i vaše ugledno prezime. Naime, dok smo bili gore, iskoristila sam nepažnju profesora Schulza dok je prao kosu nad kadom i telefaksom poslala dnevnik jednoj uglednoj novinskoj agenciji. Tako da, ukoliko mi se nešto desi, dnevnik će biti objavljen u celoj bivšoj Jugoslaviji i Nemačkoj. Nema šta, moram vam odati priznanje. Toliko ste pokvareni do srži da čak i ja ponekada ostanem bez teksta. Mademoiselle Gorice, moram priznati da ste me u ovoj igri potpuno porazili. Ali dobro, osvetit ću vam se kad tad. A sada da se pozabavim profesorom Schulzom i konačno pošaljem u večna lovišta. To ćete malo da izvinite, gospodine Šlauf. Sad ćemo da vidimo. Da vidimo. Neka Gorica gleda. Hoćete, Gorice, da budete sekundant? Smirite se. Previše se uzbuđujete. Pojedite prvo nešto. Imate pravo, kao i svaki osuđenik na smrt, na svoj posljednji obrok.
ako mogu ja nešto da predložim, mogu da poručim nešto preko Volta ili Glova. Ne znam kako vi, ali meni su obe kurirske službe podjednako drage. Neka ostavite to za kasnije kada se budem rešio profesora Šulca. Onda bismo vi i ja mogli da sebi priredimo jednu romantičnu večeru. A sada, profesore Šulc, mislim da je vreme da umrete. To će još da vidimo, gospodine Knauf. En garde, gospodine Knauf, en garde. Manje pričaj. Sad ću da vam pokažem ja svoga Boga. Ja ne verujem u Boga. Ja verujem u Wehrmacht. Ova! Pa nemojte me zasmejavati, profesore Šulc, tim dečijim potezima. Ja biti malo umoran, ali sad ću vas rediti. Pa je sad ovo!